ovo sranje još niste vidjeli do sada, motherfuckers. To završili smo snimanje, ovaj make-up, ovako izgledao na kraju, malo sam šulap, ali nema veze, zahvaljujem se vam stilisti, come on bitch, imam me, evo ovo, imam drivera, a sada idemo u akciju, motherfucker. Kad se vozimo, sve je tako dobro kad se vozimo, i ne žurimo nigdje, samo kružimo, samo nam je bitno da se vozimo, jer ništa nije da kad se vozimo. Otvorim prozor. Dobar, ja ti kažem kad, još malo idi, još malo, dobar. Ajde. E sad. Dobar, jel gludi kas? Happy Halloween! Do jaja! Idemo! Snimaj! Snimam sve vrijeme. Čekaj, vidi se, možeš tamo, zatvoriš. Ide crnac. Nemoj. Otvorim. Jel treba? Otvori. Ah, c'est Halloween en plus aujourd'hui. C'est vrai. Attends les pauses. Ah oui, excusez-moi. Vois un coca, s'il vous plaît. Vois un coca, s'il vous plaît. Joyeux Halloween. On fait le projet. To, stani sad, gdje šla? Šla sad da je? Ne si ima ne? Ajde, sam ništa skoji. To, ajde samo. Oko pincama! Run! Run, run, run! Run! Vazi! Idemo! Idemo! Ciao, ciao! Oh, c'est la fête! Pičku vaselinu, one su normalne. Hahahaha!